Pod stalnom kontrolom pre svega zaposlenih u javno-komunalnom preduzeću Naisus nalaze se sva izvorišta i objekti, ali istovremeno funkcionisanje čitavog vodovodnog sistema kontrolišu i državni inspekcijski organi, koji svojim aktivnostima samo potvrđuju ozbiljnost posla koji obavlja Niški vodovod, kaže direktor javno-komunalnog preduzeća Naisus Dejan Andrejević. Obećavam da ćemo ovaj naš biser, jedini i najbolji u Evropi, čuvati i da je to zadatak ove generacije da očuva i neguje ono što su nam ostavili naši preci. Ja sam skoro došao na čelo ovog preduzeća, ali mogu obećati da ću učiniti sve kako ovaj, tako i ostali izvori da imaju redovne rekonstrukcije i da građanima Niša obećamo da će uvek imati zdravu pijaću vodu. 18 vodnih inspektora sa teritorije Uže Srbije danas imalo priliku da sazna nešto više o kapacitetima i funkcionisanju izvorišta Studena, koje predstavlja jednu od najvećih prirodnih atrakcija u ovom delu naše zemlje. Naši inspektori redovno rade kontrole, oni dolaze često, ja sam imala priliku, zahvaljujući vama i zahvaljujući inspektoru koji pokriva ovaj okrug, da vidimo što sam videla, stvarno sam fascinirana onim što sam videla. Poznato je da je ovo i najkvalitetnije izvorište u Evropi i da Nišlije imaju čast što piju vodu sa ovog izvorišta i to je, da kažem, jedna izuzetna prilika i jedan izuzetan događaj. I bilo je stvarno sasvim prirodno i logično da mi današnji sastanak održimo upravo ovde na ovom mestu, da kažem, ovako nešto je nezamislivo za običje. Pogotovo što su sad ovde sa nama republički vodni inspektori iz cele Srbije koji pokrivaju kompletnu Srbiju sa ovom problematikom kontrole vodosnabdevanja. Inače, prema proceni Republičkog vodnog inspektora Nišavskog upravnog okruga Miroslava Miloševića, izvorište Studena u sistemu javno-komunalnog preduzeća Naisus predstavlja etalon vrednosti i osnovu kontrole ispravnosti vode u odnosu na sva druga izvorišta u regionu.